dobio sam danas tvoje pismo u kome kažeš da si dobro, ali da si samo malo tužna jer mi nismo zajedno. Šta da ti napišem, kako da ti pošaljem sve, kada znaš da ludo volim te. Ti živiš u jednom drugom gradu, 4 sata brzim vozom. Znam da tamo imaš sreće, ali da je nemaš mnogo. Na ovom listu hartije pišem reči ljubavne i šaljem ti sa Markom Jugoslavije. Sajam te, sajam te i onda sve dobro je. Prolazit će dani ponovo, znaću samo šta je kod tebe novo. Ali ono što me stvarno brine je kako da dođem do istine. Da li tvoje oči znaju to što pisma ne priznaju, da smo mi u ovom svetu izgubljeni. I onda da zbog snažnog vetra nema pisma, nema ni poštara. Uzalud ću tako čekati, ništa se ne može učiniti. Da li je moglo ili nije, ne znam to, ali žao mi je.